Poštovani gledaoci, u ovoj emisiji otkrivamo sa našim sagovornicima svu lepotu biciklizma kao rekreativnog sporta, ali i kao alternativnog sredstva u saobraćaju. Porodica daje posebnu dimenziju popularizaciji ovog sporta i lepoti druženja, kaže naš prvi sagovornik Ivan Stević. Vi ste posle bogate sportske karijere profesionalne počeli da se bavite drugom vrstom promocije sporta. Osnovali ste taj Tour de Fan. Šta možete kažete o tome? Kako to u realnosti izgleda? Pa dobro, Tour de Fan je nastao posle par godina nakon moje sportske karijere, aktivnog sportiste. Tačnije 2018. a 2016. nakon Rija, kad sam ja rešio da mi to bude poslednja trka, ja sam se vratio u školu. Upisao sam višu za fizioterapeuta, imajući ideju u glavi da jednog dana budem fizioterapeut, da pomognem sportistima i drugim ljudima koji nose neke povrede, jer kroz sport profesionalni svi koji su se bavili ozbiljnije sportom znaju kolika je to muka i šta svi sportisti prolaze kroz tu fazu. Tako da je moja jedna ideja bila to, onda kroz neki period bilo je to dosta tumbanja. Ja kažem, sad kad pogledam, svaki olimpijski ciklus nosi 4 godine, naravno toliko i traje. I evo ja sam sad na kraju jednog olimpijskog ciklusa posle moje karijere i tek sada dobijam moj novi poziv, neku drugu dimenziju, odnosno pronašao sam sebe. Tako da tek sada ulazim u drugi ciklus da spremim sebe za taj poziv što sam odlučio i čime da se bavim. Tako da sam prošao par faze i nisam se plašio da sebe okušam u bilo čemu. Tako da jedno od tih je bilo da se vratim u školu, započeo to, dao prvu godinu, upisao drugu, početno. Onda sam se prihvatio poziva da budem selektor reprezentacije biciklističke srpske, tako da sam onda 2 godine dao sebe u tome i puno iskustva. Stvarno ne mogu da se poželim. Ono što je negativan moment je što sam se zapostavio bio u školu i tu sam se zaustavio, ali sam stekao neko drugo iskustvo i otkrio sebe u drugom svetlu, tako da radio sam sa mlađima, okušao sam se i u tome. I shvatio sam u stvari da nisam spreman za to. To je ono što je bila moja ključna, onaj zaključak moj jeste bio da sam ja nezreo za to. Jeste da imam veliko iskustvo sve, ali rad sa mlađim kategorijama, odnosno pogotovo sa decom, tu se nisam upustio. Mislim da sam totalno nespreman jer mislim da to treba da radi osoba koja je zrela, koja već zna šta radi, koja je sebe ostvarila, da bi to prenalo i na mlađe kategorije, odnosno na decu. Pogotovo za što mlađe kategorije, to je mnogo teže po meni. Već odrasli sportisti, sa njima se drugačije radi, ali sa decom to treba biti i pedagog. I ja sam u tom periodu i dobio dete i onda sam video, shvatio sam u stvari koliko ja ne plivam u tome, tako da sam odlučio da stavim tačku na to i okrenuo sam se nekom drugom smeru. To je popularizacija naših sporta koji, da kažem, u Srbiji nije popularan, iako ima neku tradiciju i sve to, takozvani mali sportovi u Srbiji prolaze kroz težak period. Najveći, naravno, problem su finansije da bi se neki sport razvio kako treba, ali popularizacija biciklizma meni nije u glavi bila samo kao takmičarskog dela, odnosno da se deca bave takmičarskim delom, nego popularizacija biciklizma kao jednostavno trenda koji je u svetu, ali ja mislim da je više potreba nego trend, jer mi treba nam alternativno prevozno sredstvo, jer ja koji sam rođeni Beograđanin sam doživeo Beograd iz više faza. Kada nije bilo ovolikih gužvi, kada sam ja opušteno vozio biciklu i trenirao po drumovima, i gde danas doživljamo da je opterećenost velika u gradu, da su gužve velike, da je zagađenost velika i da je potreba i da će još veća biti potreba da sutradan mi se otisnemo i svi koristimo biciklu kao prevozno sredstvo. E sad, da bi to uspeli, postoji više načina kako ćemo mi, da kažemo, da popularizujemo biciklizam kao sport i kao biciklu kao rekreativno sredstvo za bavljenje rekreacijom. Ja sam krenuo to iz drugog smera, ne preko dece, nego preko roditelja. Moja ideja je bila da uvučem što više odraslih osoba u rekreativni biciklizam kako bi
njihova deca, odnosno unučići kasnije, vozili bicikle, odnosno to ušlo u porodice. Jer moja ideja je da biciklizam može da dobije samo na značaju ako se roditelji uključe. Ako ne uključimo roditelja, ne mogu ni deca da budu uključena 100%. Tako da moje mišljenje je da to treba iz tog smera ići, to nije niko radio. I onda sam se ja otisnuo u to i onda se je pojavila potreba za Tour de Fanom. Tour de Fan je nastao tako što sam ja hteo da dam tu neku neozbiljnu notu u mom sportu, jer sam se ozbiljno bavio time, a onda sam osetio potrebu da to bude turistički. Više da se ja vozim biciklom nego da treniram, jer trening mene definiše da se ja spremam za neki događaj, znači treniram za nešto i imam neki fokus. A meni je više bilo do vožnje. I ta vožnja može samo da bude i zabave. A zabava je jednako fan, tako da Tour de Fan je bio predviđen da privučem kako domaće, tako i strane turiste da dođu u Srbiju i da im pokažem ja iz mog ugla lepote naše države. A isto tako i da naše domaće rekreativne vozače odvedem i da vide nešto više, da ne bude to samo Srbija, nego da mogu da naprave neku paralelu šta znači voziti bicikl u Alpima ili u Dolomitima ili bilo gde drugde u svetu gde je, da kažem, neka famozne relacije ili destinacije koje su poznate u bicikličkom svetu. Tako da su to više uglova kako sam ja pokušavam i dalje da promovišem biciklizam iz tog smera. A promovišete ga i sa stanovišta porodice, tako? Pa poenta je da sam rekao, uključujući i roditelje, odnosno odrasle, automatski se prenosi to na porodicu. Tako da je to moj cilj bio da ta neka ljubav, entuzijazam, odnosno neka pasija prema bicikli se prenese i na decu. Ono što ja radim u kući jeste da promovišem u svom domu u biciklu kao jedan od koraka odrastanja, jer svi mi prohodamo sa godinu dve, kako ko, naučimo da vozimo biciklu bez pomoćne ručiće i naučimo da plivamo. To su neka tri, da kažemo, osnovna koraka u našem odrastanju i svi ih se rado sećamo. Sad ako uzmemo da analiziramo to, svi znamo kad smo ostavili pomoćne točkiće sa strane i krenuli samo na dva točka. Tako da taj moment u odrastanju ja želim da vratim ljudima, jer su mnogi to uradili, a onda su ostavili i zaborali na biciklu po 10, 20, 30 godina. I kad su je ponovo otkrili, oni su je ponovo zaljubili, jer ono što pruža bicikla jeste ta sloboda, adrenalin, dinamika. Ali ta sloboda je nešto što definiše i mene kad su često pitali kroz karijeru zašto se ti baviš biciklizmom i zašto treniraš toliko dugo, pa to je ta sloboda. To je nešto što ja kreiram, to mi daje u toku dana mogućnost da ja uradim nešto što ja hoću. I da idem putem koji ja hoću i da koristim uspone koje ja hoću i daje mi vremena i da razmišljam i da sagledam stvari iz totalno drugog ugla. Jer kad nemamo radio, televizor pored sebe, ljude, onda već drugačije razmišljamo. I ja mislim da je trenizi ti dugački koji su na bicikli česti 5, 6, 7 sati, vi bukvalno se suočite sa samim sobom. I imate trenutak gde vi ne možete sebe da lažete. U tome jeste lepote, to je neka vrsta meditacije, bih rekao. Ljudi se pronalaze i u drugim sportovima. Ima tu i trčanje, i plivanje, i planinarenje, i tako dalje. Sportovi koji vas odlaču u neku drugu dimenziju gde vi to možete da radite sami. Postoje sportovi koji ne možete da praktikujete sami. Tako da je prenos bicikle, odnosno biciklizma, da vi možete i u društvu i sami da konzumirate kao rekreativno i kao takmičarski deo. Rekli ste da ste se vi okušali u radu sa mladima i da se tu negde niste pronašli. Jovana je takođe profesionalni biciklista, mountain bajka, ali ona je uspešna u svom radu sa decom. Kako to izgleda? I kako si ti uopšte došla na ideju da se baviš najmlađom populacijom? Pa jeste, ja se i dalje takmičim i spremamo se za velika takmičenja sledeće godine. Ali ove godine, s obzirom da nas je zadesila ova pandemija, slučajno, odnosno ja već duže vreme razmišljam, imam nekog crvića u glavi koji mi ne da mira i razmišljam šta bi mogla da radim nakon svoje karijere. Pošto iskreno gledano, svi mi imamo neki, jel tako, vek trajanja, odnosno svačija karijera nije večna.
Pa sam došla na ideju da mogla bi da razmislim šta bi mogla da radim i da krenem nešto da razvijam dok se još uvijek bavim biciklizom. I iskreno nisam razmišljala o tome da radim sa decom, nije mi to bilo onako neki cilj. Samo mi je odjednom sinula ideja da bi mogli nešto da krenemo da organizujemo, moje koleginice i ja, i počeli smo sa jednom radionicom u Nišu, sa njenim klubom, on ima biciklistički klub tamo, pa smo preselili tu radionicu u Beograd i iz toga jednostavno su samo roditelji počeli da se javljaju i deca su htela da dolaze na časove kod mene. A šta je podrazumevala ta radionica? Šta oni rade tu? Kad dođu, prijave se i kako? Radionica je bila, prijave je bila online, sve je bilo otvorenog tipa, potpuno besplatno. Imali smo samo malo ograničen, odnosno imali smo ograničen broj učesnika kako bi mogli da jednostavno su tu decu mi koordiniramo. Radionica je izgledala kao poligon spretnosti na biciklu. Sastojala se iz nekih 10 do 12 možda prepreka, koji su oni prelazili prvo svaku pojedinačno i nakon toga su obilazili ceo poligon kružno. I posle toga su deca počela sama da se, tako kažemo, regrutuju kod tebe i da dolaze na časove i na taj način da tako se je. Sve više približavaju. Tako je, jeste, tako je, da. Od tih radionica meni su samo počele se javljati, odnosno roditelji, pošto su deca dosta mala, počeli su da ih dovode u nenormalnom broju, mislim, iskreno da vam kažem, za početak i za nešto što smo krenuli da radim u avgustu mesecu, da ja trenutno imam 10 do 12 klinaca koje mi dolaze na u školicu mountain bike-a, jeste veliki broj. S obzirom da gledate i to koliko se ljudi generalno bavi biciklizmom i koliko voze uopšte bicikl kod nas, ja sam bila oduševljena i s početka, malo iskreno da vam kažem, bila sam i uplašena zato što nisam do sad radila sa decom. Ali sam to uzela na... sagledala sam celu situaciju sa jedne druge strane i shvatila sam, ok, ajmo da napravimo to kao zabavu deci, da im bude zabava, opet pored toga da nauče nešto. Jer deci mislim da je potrebno da bude zabava i da se druže, jer jedini način je tako da ne mogu nešto da nauče. A koliko je to zabava i za tebe samo? Jeste dosta velika zabava, zato što deca su generalno individue za sebe i svako dete je različito i svakako kao i mi odrasli ljudi, postoje ljudi koji vam daju energiju, postoje ljudi koji vam izvuku energiju, ali generalno većina te dece je tako, ja vam daju neverovatnu energiju i posle svakog časa sa njima ja dođem kući samo puna elana, energije i jedva čekam samo da ih vidim ponovo. Mountain bike je specifičan sport u tom smislu da je neodvojiv od prirode, jer drumski bicikl se vozi i na trotoaru i u raznim drugim okruženjima. Mountain bike je vezan za šumu, za prirodu. Kako se deca tu snalaze i kako tvoje grupe izgledaju? Gde zapravo trenirate? Kako izgleda vaš jedan trening? Pa ovako jeste, drumski biciklizam i planinski biciklizam se razlikuju u tome što, jel te, voze se na drugačijem terenu i ne bih rekla nikada da je jedan teži od drugog, zato što je vrlo su slični i kompleksni oba, ali generalno deca kada nauče da voze bicikl, uglavnom nauče u parku, na asfaltu ili po nekom ravnom terenu, što je sasvim logično. Ali vi kad njih stavite u tom uzrastu na neki teren koji je malo zahtevniji, u većini slučajeva deca su sasvim otvorena i raspoložena za sve novo što im ponudite. I to je u stvari suština toga da kada dete stavite na bicikl u tom uzrastu, ono baš tad treba da uči. Jer sam ja imala taj problem, jer sam kasno krenula da se bavim ovim sportom, mislim kasno, u moj možda 18 godina. I u tim godinama vi već svesno razmišljate o tome da možete padnete, da se povredite, a to u ovom sportu za to nema mesta. Tako da ta deca koja imaju 5-6 godina, oni ne razmišljaju na taj način, nego samo razmišljaju o tome da se zabave i šta im je interesantno i zabavno i tako se najbolje uči. A koncept ovih radionica zapravo nije da se deca regrutuju u profesionalne sportiste, nego da prosto taj biciklizam shvate kao sastavni deo svog života kojim mogu da se bave
kasnije i kad dođu neke starije godine, poenta je u stvari da se oni sažive sa ta dva točka i da ne prestanu da voze bicikl kad god, jer svi smo mi negde u nekom momentu naučili da vozimo bicikl, pa kao što Ivan rekao, zaboravili na bicikl u narednih 20-30 godina, to koncept tih radionica. Jeste, ovako, ja kad sam smislila uopšte ideju za radionice i da radim sa decom, generalno, moj cilj jeste bio da privučem što više dece i roditelja, kao što Ivan kaže, jer mislim da dosta klubova koji rade kod nas pri Biciklističkom savezu dosta su fokusirani na takmičarski nivo dece. A moj cilj jeste da privučemo što više dece da voze bicikl, da, kao što Ivan rekao, da im to uđe u naviku da koriste bicikl kao prevozno sredstvo i da im to bude zabava. A ako neko želi da se takmiči, onda naravno postoje klubovi koji rade to i bave se time i onda moja deca koja nauče bicikl da voze kod mene i koji da zavole to ako žele na taj način, imaju klubove u Beogradu, u Novom Sadu i svim gradima okolo u kojima može se pridruže i da nastave svoj takmičarski nivo. A kako roditelji, s obzirom si ti profesionalni sportista koja se još uvek baviš sportom, spremaš se sad i za olimpijadu predstojeću, kako oni na tebe gledaju kao profesionalnog sportistu? Da li očekuju tu neku vrstu podrške za svoje dete? Ili kada puste dete u takvu vrstu radionice, su prosto relaksirani da je to na nivou zabave? Pa generalno mislim da većina roditelja zna ko sam i šta sam, zato što se bavim tim sportom, a nema nas mnogo. Pa nisam sigurna, ali mislim da može samo da bude plus. Zato što vi ako pogledate, ako bi dali dete nekome da vaše dete uči nešto, verujem da bi dali vaše dete nekome ko ima najviše iskustva u tome. A ja mislim da mi baš, kao što je Ivan i ja, mi koji smo se bavili time, imamo najviše iskustva jer smo bili u svakakvim prilikama na biciklu i van bicikle i to možemo najbolji način samo da prenesemo deci. I kakva je koordinacija između tvoje škole, odnosno tvojih radionica i Ivanovog Tour de Fane? Pa naša želja jeste, mislim, da nekako to spojimo, zato što, kao što je rekao Ivan, i to je super ideja, on je prišao umasovljenju sporta preko roditelja, što je brži sistem nego ovo što ja radim sa decom, ali ako bi se ta dva ukombinovala zajedno u nekim eventima i situacijama, mislim da bi to bilo dobitna kombinacija. Što se korone tiče, kako je ona uticala na biciklizam? Pa, ja mislim da je biciklizam jedan od retkih sportova koji je, da kažem, profitirao od korone, odnosno svi outdoor, ti sportovi koji se upražnjavaju na otvorenom prostoru su profitirali. Kako planinarenje, plivanje, trčanje, znači ono sve što je moglo da se konzumira na otvorenom, u realnim uslovima, svi ti sportovi, odnosno sve te aktivnosti su dobile na značaju, samim tim i biciklizam, globalno bicikla. Primera radi, jedan veliki svetski brend koji je zastupljen i ovde, koji proizvodi bicikle, prodao je ove godine i proizveo je 1,2 miliona bicikla globalno. Potražnja za 2021. je 6,8 miliona. Znači, više nego pet puta je porasla potražnja za biciklama, premium biciklama koji su skupe. Ne pričamo o jeftinim biciklama. Možete zamisliti koliko brendova postoji na svetu i koliko je to otišlo daleko. Tako je isto i u planinarskom i outdoor sportovima gde je potrebna oprema neka da se, da kažemo, konzumira neki sport. Tako da je svuda otišlo to daleko od onog realnog što bi bilo za 2021. Znači, otišli su u potražnje za svim tim. Teško je naći bilo koji rezervni deo za biciklu danas, vrhunsku, jer nema. Tek treba da se proizvede. Sve je prodato. Ono što je trebalo da se proda do marta, aprila 2021. već je prodato sve u septembru 2020. Znači, mnogo je ubrzalo, da kažemo, tu granu. Tako da je bicikla kao prevozno sredstvo dobila na značaju. Možemo i da vidimo i po gradu dostave koje se vrše na bicikli. Ljudi idu na posao, deca u školu. Ja sam odrastao na bicikli u svom kraju i dugi niz godina nisam video
ja ih zovem BMX bandite, znači klince u kraju koji se voze biciklama. Ove godine sam posle 20 godina video decu u kraju koji se voze biciklama. Koje prošle godine nisu vozile, ove godine su svi vozili, skupljali se i vratilo mi ono, sećanja su krenula nazad, kako je to bilo, kako smo mi odrastali, to su se jurili po kraju, to je, išli smo jedan kod drugih, ko je daleko biciklama, nikad se nije išlo peške ili busom, znači koristili smo biciklu svakodnevno. To se donekle vratilo. Znači, nadajući se da će ova korona da prestane sledeće godine, nećemo imati ovakvu situaciju. I 1% toga da ostane oni koji konzumiraju biciklu kao prevozno sredstvo, opet je veliki značaj za naš sport. Znači, ne, i u takmičarskom, i u rekreativnom, i u amater, kako god, mi ćemo imati da, pozitivan efekat u 2021. godini. Tako da, ja to vidim kao dobru stvar, zato što smo mi, ajde da kažemo, neki su spoznali sebe, neki su ponovo se vratili stare ljubavi koju su zaboravili pre 30 godina. Ali se došla i nova neka krv. Znači, ljudi su otkrili, po prvi put su seli na biciklu, naučili i to će im ostati. Tako da, generalno, ja mislim da taj moment, ne zato što smo mi iz tog sporta i mi volimo stvarno taj sport kao i svaki sportista što promoviše svoj sport, tako i mi, ali mislim da je ovo jedna od retkih pozitivnih stvari koja se desila zahvaljujući koroni. Znači, gde su ljudi ponovo se pokrenuli, izašli napolje i koriste. I ja se nadam da će dobiti svest o zagađenosti, o svemu. Znači, bitni faktori u našim životima da brinemo o sebi i o svojoj planeti, mislim da će pokrenuti taj moment da su ljudi imali više vremena da provedu uz TV, uz da kažemo, i društvene mreže i tako dalje i da vide mnogo više stvari nego što bi videli u realnim uslovima. I mnogo ljudi je shvatilo, po meni, da prvo treba da krenemo iz lepota naše zemlje, pa onda da otkrivamo ono što je napolju, a ne da idemo obrnutim smerom. Jer obično do sada je bilo tako, izlazimo, idemo prvo da vidimo Alpe, pa onda otkrivamo planine u Srbiji. Treba, ovo je, da kažemo, opet otvorilo vrata nama samima, da vidimo šta nam je tu na dohvat ruke, da kažemo na sat, dva vožnje, da ne moramo da se otisnemo, da ne moramo da izdvojimo dve nedelje za bilo kakav put, nego da možemo te vikend varijante da provedemo u Srbiji. Naravno da treba otići i vidjeti i Stelvio, i Mortirolo, i famozne uspone, i skijalište i tako dalje, ali treba i vidjeti ono što je kod nas. Tako da i taj još jedan pozitivan moment ove situacije koja, da kažemo, proizilazi iz korone, koja je neizbježna danas i to, da kažemo, tema koja, ali kažem, ja uvijek gledam te pozitivne aspekte gde ćemo sutra dan znati mnogo više da koristimo, da cenimo druženje, prijateljstva, da su ovo stvari koje će nas okrenuti pravim iskrenim vrednostima, ali, kažem, eto, ima i negativnih strana, tako da ja uvek se trudim da to gledam sa pozitivne strane, jer kroz sport vi učite da sutra donosi bolje. Jer vi trenirate, imate cilj i trudite se i radite na sebi i kroz sport gradite tu neku istrajnost i izdržljivost u svakom pogledu, da li je to psihički ili fizički. Obično se ljudi vezuju za taj fizički deo, ali psihički deo momenta u sportu, u profesionalnom sportu je mnogo bitan koji zanemari većina trenera, kao i taj deo rada sa decom, odnosno edukacija i ono što radi ono što ja cenim, zato i želim da se dopunjujemo, jer ono što ja ne radim, ona to radi super. Ona ne može da se bavi onim što ja. I to je normalno i treba da se dopunjujemo i ja u tome vidim prednost. Samo zato što ona može tome što radi da se posveti mnogo bolje nego što bi se ja rasplinuo na šest strana i obrnuto. Tako da ono što mi naučimo kroz sport jeste da pomažemo jedni drugima i da gradimo taj timski duh. I nije to slučajno što nas dvoje komuniciramo i stalno se družimo i delimo dobre i loše i trudimo se da pomognemo jedni drugima zato što te to sport uči tome. To jeste ključno. Znači da opstanemo u sistemu, da naučimo neke najbitnije stvari, da najbolje ima ono kroz starije generacije, najbolje drugarstvo i prijateljstvo se vuku iz vojske. Mi to vučemo iz sporta. I moja je to, može Jovana da potvrdi sa njenim poznanstvima,
bilo gde na ovoj kugli zemaljskoj, ja imam prijatelje koji mogu da se obratim, da ih nazovem, da vidim kako su. Ja i dan danas komuniciram sa njima, zahvaljujući ovoj situaciji, šta se dešava u Australiji, u Africi, u Americi. Jer svuda imamo nekoga kog smo upoznali kroz sport. Tako da, to su neke lepe stvari i taj deo, ja mislim da sport generalno šta donosi, treba gledati te pozitivne stvari. Ali onda sad, s druge strane, imamo drugu stranu medalje. To je sve što nas upućuje jedne na druge i to je glavna poenta sporta, ali ne možemo da odbacimo činjenicu da živimo u virtualnom svetu, odnosno u svetu tehnologije koja postaje sve više virtualna, pa tako i taj biciklizam koji bi trebalo najviše da bude vezan za prirodu, sada postoji i virtualni biciklizam, tako da vi možete i virtualno da vozite bicikl, da trenirate, da se takmičite. Kako vi na to gledate? Pa opet ima dva ugla. Prvi dobar pozitivan moment jeste da je to spasilo gomile života u ovoj situaciji. Znači, da nije bilo virtualnog sveta, barem u biciklizmu, većina ljudi bi prošla kroz mnogo teže kroz fazu lockdowna, znači zaključavanja na 3 meseca, kao što su imali Španci, Italijani, gde nisu mogli da mrdnu iz kuće po 3 meseca. Znači, sama ta fizička aktivnost koja ih je spasila jeste da li su trčali na traci ili su vozili bicikl ili su radili neke vežbe. Vi ste bili ograničeni sa onim što možete da radite. Virtualni svet je postojao i pre ove situacije, samo je dobio na značaju i razviće se mnogo brže, ali opet vraćajući se na priču da je zahvaljujući ovoj situaciji probudilo u ljudima želju da izađu, tako je, kažem, tu postoji neki balans po meni. Mislim da to neće ni jedan ni drugi deo otići ekstremno i uticati jedan na drugi, već će zajedno rasti i prilagođavati se. Tako da, mislim da neće. Mislim da je to samo ubrzalo proces da bi mi bili za 3-5 godina u svakom slučaju kao društvo, globalno, ali mislim da to ne bi trebalo da utiče jer ništa ne može da zameni realni svet. Ništa ne može da zameni našu priču ovako u odnosu na virtualno. Ne može ni sport, ni bilo šta. Ja sad kad planinarim, otkrio sam svoju neku novu ljubav. Ne mogu virtualno se popnem na Triglav, na Koponik, na bilo koju planinu u okolini. To ne može da zameni, znači, realni svet, realna akcija koju ja priželjkujem. Tako da, opet, kad nam uslovi ne dozvoljavaju, mi sednemo na trenažer, istreniramo, odradimo taj fizički deo, ali kažem, mislim da se to dopunjuje i da to neće biti nekog disbalansa, zato što, opet kažem, svaki taj moment nosi pozitivan i negativan i u svakom slučaju mislim da će se to izbalansirati. Dobra stvar je što se to razvija, jer današnje nove generacije, novi klinci mnogo lakše ulaze u to, mnogo lakše se prepoznaju u jednom i drugom. Nama je mnogo teže da se prilagodimo virtualnom svetu, a njima jedno i drugo neće biti strano. I onda će to živjeti jedno i drugo i moći će mnogo lakše da funkcionišu. Kad je loše vreme, nama treba virtualni svet da odradimo trening, na primjer. Ali baš zbog toga je meni interesantna činjenica što je sve više mladih ljudi koji zapravo pokazuju ozbiljnu psihičku i psihološku zavisnost od društvenih mreža, od igrica, od tog virtualnog sveta. Tvoj rad sa decom, kakvo je tvoje iskustvo u tom smislu da postoje sad ti i bajkovi? Kako roditelji na to gledaju i kako decu, da li sklanjaju iz toga ili im je prosto lakše da daju detetu i bajk i da on to vozi u svojoj sobi nego da ga dovedu na trening ili izvedu u park? Pa znate kako, to je sad sve individualno i zavisi od deteta i od roditelja i mislim da to što kaže Ivan i generalno ja mislim da ekstremi nisu dobri, nije dobro ni jedno ni drugo, ali mislim da je balans u tome najbitniji, znači ako su roditelji svesni da dete želi i treba da provede neko vreme na kompjuteru dnevno, ok, ali onda napravimo balans da on 2 sata bude na kompjuteru, pa onda 3 sata napolju. Ili obrnuto. Da postoji balans taj da on radi i jedno i drugo i da doživi i jedno i drugo. I onda će on kad raste i kad odraste u stvari bit će svesan dobiti i jednog i drugog.
I to što kaže Ivan, da deca su danas mnogo naprednije nego što smo mi bili u njihovom uzrastu i oni kapiraju mnogo brže od nas. I mislim da je to jeste prednost njima, samo trebamo mi, kao Ivan zna verovatno kao roditelj, ja još uvijek nemam dete, da mu prikažu lepote jednog i drugog i onda će dete samo kroz uzrastanje znati da izabere šta mu više odgovara. Gde tebe mogu da nađu deca koje su zainteresovane da se bave, odnosno da dođu u tvoje školice? Ja imam, vodim Instagram stranicu Bicikliraj i preko nje može da mogu roditelji da vide čime se mi bavimo, šta deca rade na času. Ja pokušavam da slikam i snimim svaki put kad radim sa njima, jer iskreno da vam kažem, neverovatno je koliko su napredni. Za 2 meseca rada sa njima oni su poleteli su mi. To je ono nešto najlepše što kad radite nešto i kad možete da vidite instant vaš rezultat rada, to nema ništa lepše od toga. A Ivane, sa vama i sa Tour de Fanom, kako vas mogu da nađu, kako mogu da uđu i porodično u celu tu priču? Pa, uglavnom su to društvene mreže, znači da li Facebook ili Instagram, imamo naše ove načine kako prenosimo informacije i trudimo se da to stvarno bude nešto što mi radimo prikazano na najbolji mogući način i da pošaljemo onu pravu sliku, odnosno kao što smo rekli, mi se trudimo da taj moment koji postoji, a to je ta popularizacija samog sporta, odnosno bicikle kao jednostavno sredstva koje treba da bude prisutno u svačijem životu, ja gledam da to bude iz svakog ugla. I ono što meni nedostaje, ja zahvaljujući Jovani to pronalazim i uključujem i nju i da mogu iz svakog ugla da sagledaju i da pronađu ljudi sebe šta mogu da nađu zanimljivo. Odnosno da promenim, da li je to odlazak na Kopaonik ili obilazak Dunavske rute ili odlazak, ne znam, u Sloveniju, Italiju da vozimo bicikle ili će to biti neko takmičenje ili će odvesti decu kod Jovane da uče. Znači sve to pokušavamo da svaki segment pokrijemo koji po nama, naravno svako radi na svoj način i ostavlja svoj trag i pečat, na naš način mi mislimo da je to ono pravo i da predstavljamo naš sport u najboljem mogućem svetlu i naravno kao rezultat toga iz masovnosti će se izroditi sigurno neki svetski šampion, da li u ženskoj ili muškoj konkurenciji, da li je planinski ili drumski biciklizam, totalno nebitno. Bitna je ta energija koja nas vuče i šta ta dva točka praktično i predstavljaju. I ono što sam ja skoro nešto sa drugarom pričao, na temu život, vidimo sad kakve situacije, pa čas smo gore, čas smo dole i sad bilo je poređenje sa talasima. Pa talas kad smo na brodu, da li je gore, dole. Ja sad sam u posljednje vreme počeo da koristim termin da smo mi jedan ventil od gume na točku i kako se okreće točak, tako smo mi gore, dole. Sad je sad zavisnosti od vremena i od prilika koliko se brzo okreće točak, koliko smo brzo gore, dole ili se zadržimo gore ili zadržimo dole, ali to je neka metafora koju koristim i sad, eto, to je nešto što pokušamo da prenesemo ljudima, da to je jednostavno život. Mi živimo tim životom, bicikl je za nas život i pokušamo da prenesemo tu energiju na druge ljude, da shvate da te up and down ili gore-dole postoji i jednostavno treba se boriti s tim, a sve je lakše na dva točka. To je. Znači, gore-dole je sastavni deo života, ali se uvek treba držati sporta kao onog iskonskog i najzdravijih. Možda bi to bilo i najbolji zaključak za ovaj razgovor. Hvala vam puno na učešću u našoj emisiji. Puno sreće u daljem radu. Hvala vam.